Sutra 13. aprila u 12 časova u amfiteatru škole održat ćemo dan otvorenih vrata i ja pozivam sve učenike 8. razreda i njihove roditelje da dođu i da se upoznaju sa našom školom, sa smerovima koje nudimo. Govoriće, imamo vrlo visoke zvanice, govoriće direktor kompanije Tigar Tires Zoran Kostić, govoriće profesor sa elektronskog fakulteta Milutin Petronijević, govorit ću ja, profesori koji predaju na tim smerovima će takođe govoriti i davati odgovore na pitanja učenika o smeru koji ih bude zanimalo. Nakon toga planiramo obilazak kabineta, upoznavanje sa opremom koju smo dobili, u pitanju je velika količina opreme, na kojoj će raditi naši učenici i tako da će naši budući učenici videti da se ta oprema lako koristi, da to nije ništa strašno i da olakšava njihov rad.